Veteranke Spartaka ove godine organizovaće 20. jubilarni košarkaški turnir za veteranke i veterane. Jedna lepa tradicija se nastavlja, saznajemo da su pripreme u velikom toku, tako da se očekuje veći broj ekipa u obe konkurencije. Turnir će poslužiti nekim igračicama koje se pripremaju za veteransko svetsko prvenstvo, koje se održava krajem juna meseca u Italiji. Reprezentaciju Srbije činit će takmičarke iz Beograda, Novog Sada i Subotice. Sad se pripremila svaka Beograd za sebe, Subotica za sebe, Novi Sad za sebe. Imaćemo jedan turnir veteranski tu u Subotici i možda ćemo se skupiti jedno 2-3 puta da odradimo koji trening i to je to. Pripreme su u toku. 8. 9. 10. 11. junija u Subotici. Ima dosta prijavljenih ekipa, mislim nikada više. Interesovanje je bilo jako veliko. Mi smo grad i devojke i sve smo sa velikog srca i raširenih ruku. Svi su negde zainteresovani da dođu. Svako takmičenje za veteranska takmičenja je pre svega druženje, ali kada se izađe na teren, sportski duh je i te kako prisutan. Naša selekcija želi da se iz Italije vrati sa medaljom kako bi na taj način nastavili niz osvajanja medalja kada je u pitanju naša ženska košarka. Je svetsko za veteransko, ide se u Toskanu, Monte Catini, od 30. juna do 9. jula. Nas četiri Subotičanke idemo, s tim da su Monika Veselovski, Maravić Suzano, još znak pitanja, znači Baki Dejna, Angela Đelmiš, Rada Vidović i ja. Gubi Melinda ide ispred stručnog štaba, tako da mi se nadamo da ćemo da se vratimo koji je prošle godine iz Novog Sada, ove godine iz Italije, sa jednom od medalja i da predstavimo naš grad kako dolikuje. Košarkaški savez Srbije nekih 60% pomoći će našoj selekciji, što je svakako od velike pomoći, a za ostatak igračice moraju same da se snađu. Ostatak treba mi sami da prikupimo, znači mi već radimo na tome, imamo već par sponzora koji su nam obezbedili deo novca, treba nam još nešto malo da skupimo. Tako da nadamo se da ćemo uspjeti da skupimo sve to što nam treba dok ne krenemo u Toskanu.